protest u Novom Sadu od 10 sati jutros. Bilo je teško je odrediti koliko je bilo ljudi, s jedne strane nije bilo mnogo, a opet bilo je dovoljno zato što su bili pravi ljudi i još uvek taj traje protest. Kao što znate, slučaj otete dece, oteta 3 sina Ane Mihaljice još u novembru meseca od strane zloglasnog Centra za socijalni rad Novog Sada. Pratimo to, može da se lako desi s obzirom da vesti pristižu konačno iz minuta u minut, ima preokreta, sve u početku delovalo, moram ovako da vam prenosim i sam se malo smejem u ovoj zapravo tragičnoj, jednoj užasnoj situaciji i za državu i za društvo kao sportski prenos, ali prvi deo, da tako kažem, ovog rata, prvi deo ove utakmice za otetu decu bio je nekako stidljiv, pristizali su ljudi, nije padala kiša, skupilo se tu negde oko 500 do 1000 ljudi, došli su ljudi iz Beograda u Novi Sad koji ima skoro pola miliona ljudi, svi smo već bili na granici deprimiranosti, ali odlučni da branimo do kraja ako treba i životima, ne samo decu Ane Mihaljice, nego i smisao postojanja, sam smisao postojanja svih nas. Jer i ko ima decu i nema decu, ovo je rat za smisao, za normalno postojanje, za normalno življenje, za tradiciju, veru i porodicu. I velika je bila čast i zadovoljstvo uz sve teškoće, neke tehničke prepreke, što smo danas bili tamo, do malo pre još uvek bitku vode mali veliki heroji, o njima ćemo kako govoriti sa jednim od malih velikih heroja danas. Mi je velika čast što sam pored njega i bit će faktički neimenovani, ali mnogo važnije ko autor i ko domaćin ovoga popodnevnog vanrednog Space Aleksandar Petrović, inforatnik, koji je ne samo snimao danas sve događaje, nego je svojim autoritetom i svojim ponašanjem mnogo doprineo da sve ovo za sada protekne mirno. Moram da odam priznanje pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova da su na vrlo jedan strpljiv i očigledno način razumevanja tragedije i užasa ove situacije reagovali izuzetno profesionalno, izuzetno staloženo, bez obzira što to nije bila velika masa ljudi od više desetina hiljada. Ipak se radi o instituciji Centra za socijalni rad u kojoj su došli ne samo oni da pruže podršku ovoj očajnoj majci, nego su došle takođe i majke koje su prošle taj užas koje danas prolazi Ana Mihaljica, da joj daju podršku i evo sada otvara se ovoga popodneva, javljaju se mikrofonim da je jedan od najvećih heroja ovoga dana, mogu slobodno da kažem, to je advokat Milan Bosika, za koga smo znali da je veliki borac, ali od 10 sati ne prestaje da posreduje kao vrhunski diplomata, kao vrhunski pravnik, da posreduje između ogorčene mase naroda. Sve društvene mreže, sve društvene platforme ovo prenose na sramotu velikih medija koje ovo ne prenose. Ovde nije čast izuzetka jednog narodnog poslanika, odnosno poslanice, ni jedna politička stranka koja je ušla kao odbornik ili poslanik u bilo koji parlament nije se udostojila da makar da podršku i da da glas, da se bar ispita ovaj slučaj skandaloznog otimanja jednoj majci pravo da vaspitava svoju decu i da bude sa svojom decom. Danas smo otkrili sa kakvim lažima se služi takozvana dečija mafija u sred zemlje Srbije. Danas smo doživeli smrt, moralni slom, pravni slom i državni slom Republike Srbije, ali nema Vaskrsa bez smrti. Nema. Danas je to dokazano
Bog je dao blagoslov, to je očigledno, svi smo to primetili, počelo je oblačno, kao što i vreme, popodne stiže preokret, dolaze vesti koje apsolutno preokreću stvar, pre svega zahvaljujući ogromnog pritiska javnosti na društvenim mrežama. Zaštitnik građana je podneo zahtev da se ispita sve okolnosti otmice troje maloletne dece i pokrenuo je postupak kontrole zakonitosti i pravilnosti rada Centra za socijalni rad u Novom Sadu. Samo da vam kažem, pre nego što dam reč mom dragom bratu i kolegi Aleksandru Petroviću, inforatniku, da vam kažem kratku hronologiju. U 10 sati je počeo protest. Došli su ljudi iz više krajeva Srbije da daju podršku ne samo ovoj unesrećenoj i traumatizovanoj majci i sinovima koje nije videla već jedno 3 meseca. Moram da vam kažem da su došle sve generacije, bilo je malo i Novosađana, svi koji su došli su časno, tu su došli da daju podršku. Nikad nismo videli veću odlučnost i veću mirnoću, ovo pamtimo samo iz vreme one prve 3 spektakularne narodne litije, gde su izašli ljudi koje inače ne vidimo na ulicama, čestiti, pravi, pošteni ljudi koji imaju obraza i koji su tu i žive i postoje zbog vere, tradicije i porodice. To smo mi videli danas i odmah nam je tu Bog skinuo strahovanje da nema mnogo. Ti koji su došli je mnogo, to su sve čestiti, svetli ljudi i ostali su do kraja još njih par stotina. Tamo su i drugi heroji koje ćemo pomenuti ovoga dana. Dakle, kratka hronologija, govorili su i Milan Bosika, opet je briljantno izložio kompletnu pozadinu celog ovog slučaja. Objasnio je da je situacija kristalno jasna, da je apsolutno prekršen ustav, zakon sa nelegalnim, neustavnim, nelegitimnim držanjem troje dece kao taoce od majke i od cele srpske, a kako stoji stvari i verovatno međunarodne javnosti. Zatim je govorila Nada Gladović, žena Zmaj, koja se takođe bori lavovski i borila se lavovski da se ovaj slučaj dovede do pozitivnog ishoda. Govorili su ti predstavnici, sjajni predstavnici pokreta udruženja, 50 njih je dalo, preko 15 advokata je ponudilo besplatnu pomoć da pomogne kolegi Milanu Bosiki u ovome slučaju. Digla se mašinerija, digla se jedna mala ekipa ljudi i pokazala, sad smo videli šta znači blagoslov, sad smo videli mala vojska, ali odabrana. 300 ljudi, zaista Spartanaca, može da drma kave s Persije. I ovo je sjajan početak, ovaj dan može biti istorijski, a ja sam vam rekao prvi preokret, prva dobra vest koja je došla, to je da je Zaštitnik građana pokrenuo postupak kontrole zakonitosti i pravilnosti rada Centra za socijalni rad u Novom Sadu. Ima novih spektakularnih vesti, ali dajem reč mome bratu Aleksandru Petroviću, inforatniku. Pomaže Bog, braćo i sestre, eto, hvala Bogu na Mihajlu, Gavrilu i Rafailu. Danas su pale maske, dakle mi smo imali uvid kako sistem funkcioniše, koje su tu igrači sve upleteni. Imamo dakle sudsku odluku koja dozvoljava ne majci samo da viđa, nego nije ni ukinuto pravo, niti dokazano zlostavljanje, nebriga i tako dalje. A s druge strane imamo medije koji sada štite taj mehanizam, okupatorski moram reći, jer ovo je klasičan danak u krvi koji mi plaćamo i iz tog razloga mi smo se eto danas okupili svi da damo ne samo majci Ani Mihaljici podršku za spašavanje te dece i da pomognemo da se
ona izvuku iz kandži ovog zlog sistema globalističkog koji svoje kandže je pružio do te mere i bahato to radi da su nam ušli u kuće. Dakle, stigli su do praga naših kuća. Ja ponavljam stalno, mi možemo ćebe preko glave prebacivati uplašeni od svega toga, ali nemamo više kud. Oni su stigli na prag naše kuće i mi moramo da branimo naše pragove. Braneći, mene i Ana Mihaljica zahvaljivala se za sve to. Ja sam rekao nemojte se zahvaljivati, hvala vama zato što ste se ohrabrili, izašli u javnost, pokrenuli ovu borbu za vašu decu, digli na taj nivo i hvala vama jer vi branite upravo i moju decu. Ja imam 2 maloletne dece i branite svu srpsku decu koja pitanje je samo dana kada će doći po svu našu decu. Mi to moramo da zaustavimo, moramo da se borimo protiv ovog sistema gde se dokazuje i pokazuje da centri za socijalni rad su postali nekakvo nadnacionalno telo, nadsudsko telo. Mi jednostavno moramo da se zapitamo ako sud nije nadležan da reguliše stvari oko ovakvih dešavanja oko socijalnog centra, ko je onda nadležan za socijalni centar? Ko onda rukovodi socijalnim centrima? Da li je to iz inostranstva, da li su u pitanju raznorazne agencije koje su pokrenule taj biznis usvajanja deca po celom svetu pa i u Srbiji, da li je to organizovana pedofilija, da li je to ko zna šta je tu sve u pitanju. Tako da smo mi dirnuli osinje gnezdo i iz tog razloga Blic, Informer i svi drugi mogući mediji su pokrenuli jednu hajku na sve nas, iako dokazi upućuju sasvim suprotno. Recimo direktorka socijalnog centra Zorić, tako mi se čini, ona je recimo kada je Agencija za korupciju ispitivala razne slučajeve u koje je ona uvezana, ima veze sa njima, donela je predlog, pošto oni ne mogu da donose zakone niti odluke, ali je donela predlog da se ta direktorka socijalnog centra Novog Sada razreši dužnosti. Dakle, ne samo osnovane sumnje, oni su dokazali da je u pitanju nekakva korupcija u nekim ranijim slučajevima u pitanju. Da li je ona dobijala novac za izvoz dece, za otuđenje i tako dalje, ne znamo. Ali tužilaštvo je zakazalo, policija je zakazala, istraga je zakazala, država je zakazala i ona je i dalje već 2 godine na istom položaju. Nju neko čuva, ko je taj ko nju čuva i ko nju štiti, da ona može da nastavlja da radi to što radi. Dakle, plaćamo danak u krvi zbog nekakvog profita, jer ako se umešala tu i Agencija za korupciju, onda nam je tu sve jasno šta se tu radi. A onda se ja pitam, koga policajci danas štite? Koga? Da li je naša policija, koja više izgleda nije državna, postala jedno privatno vlasništvo, da neko može na telefonski poziv da ih angažuje, da dođu, da reaguju, da vade pendreke na narod, da vrše jednu silu i agresiju prema svom narodu kao nekakvi janjičari. Dakle, jednostavno, ko rukovodi našom državom? O čemu se ovde radi? Mi smo danas se probudili u jednoj tuđoj državi, mi smo danas shvatili da smo se probudili u jednoj agenciji za reciklažu čoveka i mi jednostavno moramo se probuditi. Ljudi, mi živimo u konturama nekakve države, ovo ne vodi u dobro. Znači moramo sada stati na branik ne samo Gavrila, Mihajla i Rafaila, nego moramo stati na branik sve naše dece i nas samih, jer je u pitanju opstanak našeg naroda i naše države.
Hvala ti, Aleksandre. Naravno, sa Aleksandrom ostajemo zajedno, vanredni space Srpskog infoštaba i slobodno mogu da kažem i Aleksandra Petrovića, inforatnika. Ovde smo zajedno, bili smo ceo dan ispred Centra za socijalni rad u Novom Sadu, gde još uvek traju protesti nekoliko stotina upornih građana od 10 sati ujutro traži da majka Ana Mihaljica vidi svoju decu. Policija, nažalost, nije dozvolila, iako je to morala po zakonu da uradi, narodnoj poslanici koja je jedna došla ovde sa imunitetom, nije joj dozvolila da uđe u stacionar gde su smeštena deca, da vidi zdravstveno stanje. Milan Bosika je sa pravom od ranog jutra, zbog informacije koje je dobio, tražio da hitna pomoć dođe i došla je da ona vidi stanje 3 dece u stacionaru Centra za socijalni rad, jer ima dosta indicija da su deca možda pod sedativima, ima svedočenja njihovog dede, jednog je samo video unuka, nije video druga 2, da ima velike podočnjake, majka je očajna, ona strahuje za njihovo zdravlje i psihičko i fizičko zdravlje. Takođe, policija nije dozvolila da uđe ovlašćeni advokat Milan Bosika, takođe nije dozvolila da uđu i druge ovlašćene osobe, znači i poslanik i advokat, i bilo je tu takođe i vrhunskih naših lekara. Dakle, još uvek, to je ono najvažnije informacije hronološki da kažem, da od 10 sati do sada zapravo nijedan bitan zahtev nije ispoštovan. Najvažniji zahtev svih zahteva je da se majci vrati deca. To se još nije dogodilo. Drugi zahtev je da majka vidi svoju decu. Ni to se još nije dogodilo. Treći zahtev je bio da se podhitno oglasi tužilaštvo, zato što je ono dužno po odluci suda da da nalog policiji da vrati decu majci. Policajci na licu mesta, koje smo pohvalili na početku ovog spejsa, koji su zaista svojim ponašanjem primerenim i profesionalnim učinili da sve do sada protekne mirno, bez obzira na vrlo burne i vrlo jake emocije, potpuno opravdane, sve protekne u redu. Nije to ta policija koja treba da sprovodi odluku tužilaštva. Trebala je da dođe policija sa nalogom tužilaštva da se deca oslobode. Međutim, zbog nereagovanja države, zbog nereagovanja nadležnih institucija, kako smo rekli na početku, što sve ukazuje da ova naše društvo i naša država je doživjela jedan i moralni i pravni slom, nema uopšte zvaničnih informacija. Nezvanična informacija koju smo mi saznali, ja mislim putem upravo Milana Bosike, to je da je ministarka zdravlja nezvanično izjavila danas popodne pod pritiskom javnosti i svih događaja ovde u Novom Sadu da je ključ celog problema u policiji Novoga Sada. To je jako blisko ovome što mi vam govorimo i što prenosimo saznanja pravnog tima Ane Mihaljice. Dakle, tužilaštvo, policija treba da radi svoj posao, za sada ne rade. Mi ćemo naravno dati i vama svima reč koji želite da iskomentarišete, date svoje viđenje celog ovog sistema. Slobodno pitajte i inforatnika Acu, našeg dragog, koji je sve vreme od jutros i snimao, a za sve nas twitteraše u isto vreme vršio ulogu jednog moderatora između policije s jedne strane, opravdano ogorčenih prisutnih ljudi i cele ovde ekipe. Moram da kažem da je primećen veliki broj medija alternativnih, nisam mogao da vidim niti da registrujem ko je bio, ako je bio neko od velikih medija, bio je TV Kurir, evo kaže mi Aca, i u svakom slučaju na društvenim mrežama i društvenim platformama
mi smo odbranili, što se kaže, svoju novinarsku čast i pratili smo ceo i pratimo i dalje ovaj događaj. Zašto je sve ovo danas bitno? Pa bitno je zato što upravo ovo što je rekao Aca, nije ovde samo u pitanju 3 divna, maloletna deteta jedne majke koje nose imena Arhanđela. Ovde se radi o tome što to sutra može biti bilo ko. Milan Bosika je bezbroj puta pomenuo da mi danas govorimo o 3 deteta, a ima bezbroj slučajeva po celoj Srbiji, on čovek to zna, to radi i to je specijalizovao. Da li treba da vas podsjetim na podatak da je zvaničan podatak, objavili su i veliki mediji, da je za zadnjih 5 godina preko 5300 dece oteto od roditelja, samohranih majki ili očeva ili zajedno i njihova sudbina se ne zna. Srbija negde mora da stane kontra svemu ovome što vam priča propaganda. Mora da stane da bi onda krenula. Možda je to ovaj dan kada Srbija mora da stane, jer deca su nešto što se dira u sam smisao postojanja svakog građanina Srbije, bez obzira na njegovu nacionalnost, bez obzira da li je roditelj, jer deca su jedina koja ostaju iza nas. Svaki roditelj i oni koji nisu znaju, osjećaju da svačije dete je naše dete. I onaj koga ima i koga nema. I zato je ova bitka možda danas istorijska. Aleksandre, izvoli. Pa mogu samo da kažem oko ovih događaja, oko hitne pomoći, da ljudima bude jasno, oni su videli probijanje kapije i tako dalje. Oni nisu hteli da puste hitnu pomoć, da uđe u tu da pregleda decu, nisu hteli da zajedno sa hitnom pomoći puste majku i advokata koji bi bio prisutan tu i nezavisne lekare. Imali smo 2 nezavisna lekara koji su trebali takođe da zajedno sa hitnom pomoći uđu u Centar za socijalni rad i pregledaju decu. Međutim, to nije odobreno. Narod je iskazao, dakle, nezadovoljstvo, probili smo tu kapiju, ušli smo u Centar za socijalni rad, hitna pomoć je, dakle, ušla u zgradu, njoj je bilo dopušteno da uđe po službenoj dužnosti, nama ostalima nije, tako i majci nije, tako i advokatu nije, tako i lekarima nezavisnim koji su došli sa nama, nije bilo dozvoljeno. Radi se o tome zato što smo dobili informacije da su deca pod konstantnim stresom doživljavale jedno psihičko nasilje u samom Centru za socijalni rad. Uzeli su da plaču, da dozivaju majku i tako dalje. Pretpostavljamo da su dobili neke sedative kroz hranu, piće i tako dalje i da su se umirila na taj način. A onda je deda posetio tu decu pre nekoliko dana i preneo, odnosno posetio, video je samo jedno dete, znači 3 dece on nije video. I on je preneo svoj ćerci, majci, dece, da je video decu dete sa podočnjacima, bledog lica, sporih treptaja oku, proširenih zenica i onako na prvi pogled mogao je da zaključi da mu je unuk pod sedativima. I iz tog razloga smo mi tražili urgenciju hitne pomoći da se ta deca pregledaju, da se urade i ako trebaju toksikološki nalazi, da se uradi i pregled da li su zlostavljana fizički i tako dalje, ništa nam tu nije omogućeno. Kada uzmemo sve u obzir da je i direktorka centra trebala da odgovara za korupciju, a nije odgovarala za korupciju, nije razrešena, niti je razrešena sa svog položaja, možemo misliti šta se u tom centru događa. Ja i dalje tvrdim, tu ima poštenih ljudi koji rade, ali verovatno nisu dovoljno hrabri ili ne smeju da se oglase, da javno kažu i ispričaju šta se sve događa u
centrima za socijalni rad, šta se događa sa našom decom. Koji su to slučajevi koji su pod znakom pitanja, ja sam siguran, ima dakle zlostavljanja u porodici, ima tu psihopatoloških slučajeva od roditelja, ima pijanih, odnosno alkoholičara, narkomana i tako dalje. To je sve zakon reguliše i tako dalje. Međutim, slučajevi kao što je ovaj slučaj sa Anom Mihaljicom i slučajevi kao što su, zaboravio sam da zatvorim prozor, deca su mi se kupala i tako dalje, pa je komšija prijavio za nebrigu i dođu dve tete iz socijalnog centra i nekoliko čiki u plavom i otuđe decu. Opet postavljam pitanje, koje su to procedure, na koji se to način radi, zašto socijalni centri nemaju unutrašnju kontrolu, zašto njih niko ne sme da kontroliše, zašto država ne sme da reaguje ako je sud doneo takvu jednu odluku, jedno rešenje kojim zaključuje da nije bilo nebrige i one slike koje promoviše Informer, Blic i tako dalje, koje ukazuju da su deca živela u ne znam kakvim uslovima i tako dalje. To je dedin stan, oni nisu ni živeli tu na prvom mestu. Na drugom mestu to su slike posle požara, kada su razvaljivali zidove zbog instalacija koje su se upalile i tako dalje, bacali su stvari, ormane i tako dalje, pa smo videli možda na mrežama te slike koje oni promovišu da su deca živjeli u takvim uslovima. Oni će se baviti svime i svačime da zaštite svoj mehanizam danka u krvi koji plaćaju i koji mi plaćamo, a oni verovatno dobro profitiraju iz toga. Imamo izvršitelje, imamo socijalne radnike, imamo sada te službenike koji žive veoma dobro i na visokoj nozi. Da li neko postavlja pitanje od čega njima, ako žive od jedne prosječne plate, od čega njima sve to? Šta se tu događa sve? Dakle, ovo danas padaju maske i ovo je, pokrenuli smo dakle jedno razrešenje celog ovog sistema koji počiva ne samo na korupciji, počiva na nekim satanističkim izgleda idealima. Jer kako možete ćutati i zatvarati oči znajući da će to dete možda završiti u nekom inostranstvu, kao što se desilo jednom ruskom detetu, pa je Rusija zabranila izvoz dece, da se tako izrazim, odnosno usvajanje dece u inostranstvu. Zašto? Zato što je to stiglo do suda, dva čoveka istopolni u braku su bili gejevi, dakle oni su usvojili jedno rusko dete iz Rusije i oni su ga seksualno eksploatisali, prvo međusobno, a kasnije su to radili u svojim pedofilskim krugovima za koje su dobijali novčane nagrade. Došli su do sudskog procesa, jedan je dobio 40 godina, drugi je dobio 30. Kada se sve to dokazalo, Rusija je zabranila dakle usvajanje dece strancima. Zar mi treba da čekamo da jedno naše srpsko dete završi kao u sudskom procesu kao žrtva? Zar to trebamo da doživimo? Apsolutno, zakon o usvajanju strancima mora da se stopira. Na kraju krajeva državi su puna usta bele kuge, državi su puna usta pomoći svakom novorođenom i tako dalje. S druge strane imamo 6.000 dece koje su neke s razlogom, neke bez razloga, bez zakona, otuđena, ukradena, oteta od roditelja i ko zna kakva je njihova sudbina. Ja plačem ovog trenutka ne znajući kakva je sudbina dece, one koje su završile u inostranstvu. Mi moramo ovom mehanizmu stati na put. A druga je priča i posebna priča je otete bebe. Dakle, one bebe koje se proglašavaju za mrtvima i tako dalje. Imamo masu slučajeva. Dakle, to je jedan mehanizam koji traje već duže vreme u našoj zemlji, a sada je dostigao vrhunac.
dakle na neke nebuloze, oni otimaju našu decu svojim anglosaksonskim zakonima koje mi primenjujemo na našem narodu. Dakle, država mora da stane u zaštitu svog naroda, pa zar smo zbog toga izlazili na izbore i glasali i davali poverenje nekim poslanicima koji su kasnije bili i ministri i tako dalje u toj nekoj farsi od procedure kako ono što čini državu. Dakle, jesmo tome, kome smo mi ukazali poverenje? Gde su svi oni? Svi su oni stali u zaštitu socijalnog centra jer brane sistem koji pljačka, ne samo resurse, ne samo što krade narod, ne samo što otuđuje imovinu, oduzima imovinu, stanove, izbacuje čitave porodice na ulicu, nego su počeli i decu da nam uzimaju iz kuće. Ljudi, moramo se probuditi i stati svemu ovome na put. Ja danas sam malo i nisam razočaran. Petak je, radni dan je, ajde, možda je neko morao i da popije neku kafu, nije mogao da dođe. Neko radi, izdržava porodicu, opravdano nije mogao da dođe. Ali, evo, sad je 5:30. Ja pozivam sve ljude iz Novog Sada, naročito, koji mogu da dođu, da daju podršku, da dižemo ovo na nivou na koji treba, a to je na vraćanje suvereniteta u ruke naroda, jer smo mi svoj suverenitet predali onima koji ne rade svoj posao. Dali smo im to. Mi moramo sada to vraćati u naše ruke, to je naša dužnost svakoga čovjeka u ovoj zemlji koji živi i radi. Moramo vraćati suverenitet. Dakle, ujedinimo se u ovoj borbi, ovo je tek samo početak jednog ledenog brega i ovo je, kao što je Srpski rekao, ovo je Pandorina kutija koja se otvorila. Šta ćemo tu sve saznati? Kakve su to veze sistema, političara, kriminala i svega toga na čemu počiva ova zemlja koja se gradi, ali ne za nas. Mi smo samo jedinstveni matični broj, resurs koji oni izvoze, koji oni prodaju kao jeftinu i besplatnu radnu snagu korporacijama za neke njihove profite, da napune svoje džepove, da kupuju ostrva i stanove po svetu i vile i tako dalje. Šta smo mi postali? Jesmo postali stoka? Dokle ćemo trpeti ovo što oni rade nama? Ali rade na jedan perfidan i podmukao način, kroz jednu demokratiju, kako oni to zovu, a opet nema D od demokratije, nema ničega što mi možemo tu da se pozovemo na neke zakone, jer vidite da rade i izvan zakona. Zakon je decidno rekao za ovu decu da ne postoje nikakvi uslovi za privremene i bilo kakve mere ni prema deci ni prema majci. To je Viši sud doneo takvu odluku. Znači, lokalni sud na nivou, to je sprega policije, tužilaštva, socijalnih centara, možda nekih političara koji su umešani u sve to, ali zato Viši sud koji je ispratio ceo slučaj, ponovo ispitao sve, doneo je jedno takvo rešenje, jednu takvu odluku. I oni i dalje kažu, mi smo iznad zakona. Ne može to tako, mi radimo kako hoćemo. Zar treba da pomislimo samo jedne sekunde da je neko od ove troje dece već završio u inostranstvu, već prodato, pa se čeka da se vrati iz inostranstva jer su zeznuli stvar, da bi zataškali celu priču, ali mogu da zataškavaju koliko hoće, mogu mediji na sve nas da udaraju koliko hoće, ali krenulo je da se razmotava ovo klupko i ova sprega svega onog odvratnog i bljaka što su napravili od ove zemlje. Zašto? Zato što su poslušnici okupatora koga interesuje samo profit i koji nas gleda samo kao resurs. Žive ljude gleda kao resurs. A oni uzimaju profit od svega toga. Probudimo se, jer ja sam se probudio u nekoj
tuđoj zemlji, ovo nije više moja zemlja. Mi moramo da se setimo naših predaka koji su išli bosi preko Albanije, umirali na tom putu da bi kasnije probijali Solunski front. Isto tako bosi. Zar smo mi ti potomci naših junaka? Gde je ona Srbija? Gde je onaj narod? U Starbucks kafeu? Izvini, ja moram, izdržavam decu, radim ovaj posao ako ostanem bez posla. Pa ne da ćeš ostati bez posla, nego ćeš raditi taj posao znajući da ti tvoje bližnje sahranjuju, znajući da vrše represiju nad tvojim bližnjima, a ti ćeš i dalje raditi taj svoj posao. I janjičarima da poručim, ovim policajcima koji štite privatnu jednu korporaciju i ko zna koga sve štite, koji smatraju sebe da su iznad zakona, koji su došli ovde na telefonski jedan poziv ko zna kog političara. Naravno, pozdravljam to, štite javni red i mir, jedva smo uzdržali onaj besan narod da ne krene dalje nego što treba. I svaka čast na njihovoj reakciji, ali oni moraju da se zapitaju kakve kuće dolaze, kako će porodici, svojoj deci pogledati u oči, jer će njima reći ja radim samo svoj posao. I šta će? Da sedne, upali TV, ženo skuvaj mi ručak. Kome da skuvaš ručak, ženo? Kome, kakvom čoveku da skuvaš ručak? Kakvom čoveku da daš hranu? Umesto da su pobacali ove značke i da su prišli narodu, da su izdejstvovali makar da se neko od njih potrudio da pusti majku i ovu poslanicu koja se trudi baš jako i advokatu da uđu, da razgovaraju sa nekim nadležnjima. Ne, niko od nadležnih u socijalnom centru nije se udostojio da razgovara sa nekime od njih troje. A kamoli da izađe ispred naroda i da kaže narode polako, smirite se i tako dalje. Naravno da bi dobili zvižduke i tako dalje, sramota ih. Zeznuli su stvar, čekaju nešto, ne znam ja šta čekaju. Jer ovo što oni danas rade, radit će svima nama sutra, a i na ovaj način štite nekakvu državu koja postoji samo na papiru, u koju mogu da uđe ko hoće, i Albanac sada da radi, i onaj migrant koji je došao u Italiju pa je Albanija potpisala sporazum sa njima da može da mu da regularne papire pa da dođe ovde da radi. Šta da radi? Da zapošljava našu decu. Jel? Kako da ih zapošljava? Onime što rade u svojim zemljama i kako dižu svoju ekonomiju, to su crna tržišta. Jel tako da nam zapošljavaju decu? Dakle, napadnuti smo sa svih strana i frontalno, izunutra i sa svih strana na razbijanju države, na razbijanju naroda. Ono što nisu mogli ratom da postignu, postižu na ovaj način, tako što su kupili su poslušnike, kupili su domaću čizmu koja je spremna da vrši agresiju prema svom narodu. Toliko. Hvala ti, Aleksandre, šta reći, nema šta tu ni da se doda ni da oduzme. Tako je, nažalost, borba se nastavlja. Protest ispred stacionara Centra za socijalni rad u Novom Sadu i dalje traje od 10 sati, nekoliko stotina najupornijih građana. Evo, videli smo da je pristiglo nekoliko ljudi koje znamo iz Beograda. Još uvek su tamo oni koji su od početka, nego ja da vam pročitam nešto što se nadovezuje na ovo što smo pričali do sada, pismo hrabrog aktivnog kapetana Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije koji je objavio portal Glasa javnosti pod nazivom Srbijo, sram te bilo, prava porodica se uništava, a hraniteljska porodica finansira. Citiram, zaustavimo trgovinu ljudima koja je u Srbiji legalizovana kroz propise institucije. Najnakaradniji zakoni koje navodno štite decu su upravo doneti i sprovode se u Srbiji. Jer to Hitlerova eugenika zapravo ovde na delu perfidno i besprekorno se sprovodi.
Brisanje jednog naroda kulturno u svilenim rukavicama odvija se nesmetano i lagano bez ikakvih poteškoća. Finansijski se potenciraju hraniteljske porodice dok se roditeljske i biološke uništavaju. Hraniteljske po detetu dobijaju 700 evra, a biološke tek 30 evra. I to pod uslovom da su teški bednici i da to papirološki i dokažu. Ali to je Srbija nedavno izglasala apsolutnom podrškom režimu. Današnji 8. mart će biti u znaku borbe jedne samohrane, goloruke žene koja se bori da iščupa svoja 3 maloletna sina iz kandži kriminogenog sistema. Dakle, neka Novi Sad i svi koji mogu neka danas ne gledaju svoja posla, već neka danas pruže podršku ovoj ženi u ovoj borbi, jer ako sada bude izvojevan boj, bit će ih sve manje. Sistem koji razjeda, muči i satire sopstveni narod, nije od naroda, ne sme da postoji i mora biti razbijen u param parča da zauvek nestane. I na kraju javno pitanje, zar nije dužnost i obaveza centara za socijalni rad da srpskoj porodici obezbedi blagostanje i najbolje uslove za razvoj i napredak dece, a ne da postupaju i da se ponašaju kao srednjovekovni janjičarski servisi. Završen citat, autor teksta, diplomirani oficir policije, aktivni kapetan Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, predsednik odbora za borbu protiv kriminala i korupcije Nezavisnog policijskog sindikata Srbije, Zdravko Rajević. Slušate Space Srpskog infoštaba, vanredni Space, zbog muke smo ovde i dalje traje. Neumorni advokat Milan Bosika i dalje se nalazi ispred samog stacionara, tu je nekoliko stotina ljudi, iza njega je mali red policajaca koji je tu isključivo da održava red i mir i naravno da ne dozvoli ulazak u stacionar gde se nalaze deca. Podsjećam sve one koji su se kasnije uključili da do sada, od 10 sati ujutro do sada, kada mi pričamo, nije dozvoljeno da legalno i legitimno i zakonski, što imaju pravo, uđe ni narodni poslanik sa diplomatskim imunitetom. Dakle, prekršen je zakon što je policija onemogućila narodnog poslanika da radi svoj posao, da bude izabranik naroda. Takođe prekršen je zakon što nije ovlašćenom advokatu majke oteta 3 deteta nije omogućila da legalno i legitimno uđe u prostorijama stacionara i tako dalje. Hitna pomoć je jedina ušla, ali nažalost dobronamerni radnici hitne pomoći nisu uspeli u stacionaru da vide decu Ane Mihaljice zbog nedostatka adekvatnih informacija, što je i dokaz da je sistem doživeo i moralni i pravni i državni i društveni slom, što nema ni jednog validnog saopštenja ni iz jedne državne institucije do dana današnjeg, odnosno do ovoga sata, 17 sati 43 minuta, a protest građana je počeo u 10 sati. U kakvoj mi državi živimo ovo? Da li mi želimo da živimo u ovakvoj državi? Naravno da ne želimo. I zato ćemo se borit ćemo se do kraja. 300 pravih protiv 10.000 ili 100.000 krimogenih Spartanaca, odnosno Persijanaca. Tako da idemo dalje, slobodno se javljajte. Mi ćemo sada dati mikrofon redom, pre svega da dam našem koautoru Milanu pa Draganu. Milane, izvoli tvoj utisak i tvoj komentar na sve ovo što se danas događalo i sve ovo što si čuo. Pomaže Bog, braćo moje. Kakav komentar može da ima neko ko živi u Srbiji, ko je Srbin, koji voli ovu zemlju, koji voli svoj narod? Kakav komentar može da ima na ovako nešto bezočno što se radi? Ovo je samo primer i šta je modus operandi njihov.
Znači, ovo se dešava u svakom kapilaru dnevnog života svakog Srbina. Naravno, ovo je jedno od najbitnijih tema, naša deca. To je ono što nastavlja i nas i ovu zemlju. Oni su budućnost. Ali u svakom kapilaru, gde god da zagrebete, isto je i isti je modus operandi. Spomenuta gospođa, ja bi je nazvao veštica, Jelena Zorić, prepuštena kriminalka, je danas izjavila za Glas javnosti u intervju da mi nismo vlasnici naše dece. Da smo samo do 4. godine staratelji i da nismo vlasnici. Znači, jasno je izjavila ono što globalna satanistička agenda govori i što sprovodi u delo. U svakom sekundu, u svakoj pori svakodnevnog života jednog Srbina, Srpkinje je ovako bahaćenje, ovako tumačenje zakona, ovako nas sude, presuđuju, ovako nas ubijaju. Ovako nestajemo. Nestajemo samo zato što ćutimo. Nestajemo zato što smo nabili noseve u mobilne telefone. Nestajemo zato što slušamo baš ovakve smrdljive medije koji nemaju imalo obraza, imalo časti, imalo bilo čega ljudskog, pa mogu da napišu tako kao što su pisali, evo kao gavrani su danas graktali i pisali jedan te isti tekst da je Ana Mihaljica monstrum. Ako je ona monstrum, šta su oni? Smeta im što je verna žena, što je poštena i bori se za svoju decu. Ovakvih spinova, ovakvih laži ja za života nisam video, a video sam mnogo. Mnogo horora sam preživeo. Mogu i iz ličnog primjera da dam da se ovo isto dešava, znači svuda u svakom gradu. Ako znamo, znači, za jedan primjer Ane Mihaljice, šta mislite koliko Ana Mihaljica ima po Srbiji? Koliko? I ako vam neko kaže da je to taj broj negde oko 5-6 hiljada, računajte ga sa puta 5. Jer informacije nikad nisu tačne. Stiskaju nas i pretiskaju na svakom koraku. Počeli su da izvode masovno policiju na ulice, a evo upravo im se pridružila i vojna policija, koliko danas čujem, prave neke kontrolne tačke, prave neke punktove, prave neku atmosferu i pritisak na narod. Uvode strah. Znamo gde to vodi. Braćo moja i sestre, ne da je vreme, kasnimo mnogo kasnimo. Urazumite se. Molim vas kao Boga, urazumite se. Danas je pokazano šta je snaga naroda. Da je bilo sreće i da Bog da sreće da tu bude još više ljudi. Ali evo šta je danas, znači, jedna grupica ljudi uspela bez straha da uradi. Probijene su barijere. I vama, braćo moja, koji ste bili tamo, zahvalan sam vam od srca i ne možete da zamislite koliko mi je krivo što je ovakav polovljen i iskršen nisam bio tamo, što nisam imao mogućnost. Svako od nas više nema pravo da sedi kući, više nema pravo da ćuti, više nema pravo da bude samo ratnik na internetu. Pokažite se već jednom od čega ste napravljeni. Jeste Srbi ili šta ste? Ustajte da završimo ovo više jedanput za svagda.
Ako sad ne ustanemo, pa neće nas biti ni za pod onu šljivu o kojoj pričaju već vekovima, a ni te šljive neće biti. Jer kako su krenuli, valjda imate oči da vidite. Pričajte sa svojom okolinom, budite narod, dižite ih. Ovo su zadnje milisekunde, ne sekunde, milisekunde, da ustanemo i da rešimo problem. Već koliko vremena unazad kao Pokret Narodna država vas pozivamo na ujedinjenje i na slogu. Jedino tako možemo da pobedimo ovo zlo. To neće da pobedi jedan čovek, neće da pobedi jedan pokret, neće da pobedi neka grupica ljudi. Ovo ako nestanemo jedan uz drugog, rame uz rame, nestaćemo. Bukvalno ćemo nestati na najgori mogući način. I kao što je rekao Aca, oni koji budu preživeli, ostavit će ih namerno da gledaju kako pokopavaju svoje. Ljudi moji, Srbi moji, upamet se. Upamet se, pogledajte oko sebe, pogledajte šta se radi. Pogledajte u svoje frižidere, pogledajte u svoju decu, kada ste ih zadnji put usrećili nečim. Da li ste sretni? Da li je vaša porodica sretna? Da li su vaši bližnji sretni? Šta ste doživeli? Upitajte se koji život ste proživeli zadnjih samo 30 godina. Da li je to život za jednog normalnog čoveka? I upitajte se zašto? Zašto ne bi živeli normalno? Ne treba nam mnogo. Nemojte da vas plaše nekim ratovima, nekim bratoubilačkim situacijama. Za ovo nam samo treba da ustanemo i da kažemo dosta. Da izađemo svi na ulicu, svako u svom gradu. Za 4 dana do 5. Oni su gotovi, svi zajedno. I ne zaboravite da su oni jedan te isti politički klan koji radi protiv ovog naroda. Tu nema patriota, tu nema Srba. Da ih ima, bili bi danas ovde pored ove žene i sa svojim narodom. Gde su? Pitam, javno postavljam koliko puta pitanje. Gde ste patriote po srednjem kursu? Gde ste na delima kad se dešavaju ovako neke stvari? Nema vas nigde, a puna su vam usta i Srbije, i dece, i Kosova, i odbrane. Po vašim govorima mi smo sve svoje probleme završili, odbranili Srbiju, došli do Albanije, bre. Gde ste? Nigde nikog. Danas se lepo pokazalo ko je vera, ko ne vera. Narode, ostali smo sami na ledini. Mi protiv političke bande i okupatora. Ili ćemo da ustanemo ili da nestanemo. Toliko od mene. Hvala ti, brate Milane, mnogo. Da kažem za one koji ne poznaju našeg brata Milana, on zaista iz opravdanih razloga, zdravstvenih razloga nije mogao danas da bude u Novom Sadu, inače jedan od najvećih boraca, jednog od potpisnika ovog Space-a. Ovo je unikatan Space, rade ga zajedno Srpski infoštab, Aleksandar Inforatnik i Narodna država. Više nego opravdani Space rata za decu, rata za 3 maloletna muška sina sa imenima Arhanđela Ane Mihaljice, apsolventa Bogoslovskog fakulteta. Skandal i sramota što su neki mediji sebi dopustili ordinarne laži da prikazuju lažne slike stana Ane Mihaljice, a zapravo se radi o slikama izgorelog stana njenog dede, u kojoj ni Ana Mihaljica ni njeni oteti sinovi nisu tada bili, a to je bio povod da se njoj oduzmu deca i još pridodato
potencijalna mogućnost porodičnog nasilja. I pored odluke suda da se vrate ta deca, Ana Mihaljica, evo već 3. 4. mesec očajna, odajemo je neviđeno priznanje, ona je jedno fantastično ljudsko biće, neverovatnu snagu ima, ja ne znam kako se ona drži, ovakva drama, ali sigurno su je pomogli i njoj i svima nama, otvorile su se duše, otvorila se reka ispovesti danas, zato kažemo mnogo je važno 300 pravih nego 300.000 metiljavih. Došle su žene hrabre, istupila je jedna danas žena, to smo videli i nismo vam rekli, čiji bivši muž je bio pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, koji je stravično mučio i nju i njenu decu, ali pobogu, pošto je on bio pripadnik, imao je neke veze i od toga nije bila nikakve vajde. Policajci, mladi pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su slušali pozadi, pognutih glava. Tako da ovo je trenutak kada se uz Božji blagoslov otvaraju ne samo nebesa, nego duša i srce svakog od nas. Verujte mi, više decenijski sam profesionalni novinar, radio sam svetske metropole, svetske događaje domaće, retko sam kada video kao danas da plaču ratni veterani koji su prošli sve i svašta. Retko sam video da su suzu pustili ljudi koji su takođe sve i svašta prošli. Ovo je neverovatno jedno kuljanje emocija koja se desilo sa ovih 300, 400, 500, koliko je ljudi bilo. Evo još uvek pristižu i ovaj spes će trajati. Dok god su ti tamo ljudi ispred ulaza u stacionar Centra za socijalni rad u Novome Sadu, to je moralna obaveza da budemo sa njima dok god su i oni tamo. Pristižu neki ljudi, bogami, i iz Beograda, smenjuju se govornici i kao što sam rekao, pre nego što dam reč Draganu pa Mladenke, za sada nije ispunjeno onaj osnovni zahtev, ne samo da se vrate deca, nego da majka minimum vidi svoju decu. Dragan, Ema, izvoli pa Mladenke. Dobar dan, Aco, u stvari već dobroveče svima. Prvo se izvinjavam, ne mogu ženama da poželim danas srećan praznik, jer nije ovo srećan dan za našu zemlju. Nažalost nije prvi. Aco, imam jedno samo neslaganje sa tvojom uvodnom pričom. Spomenuo si da će ovo kao imati utjecaj na svetsku javnost. Neće, druže. Neće. Iz prostog razloga što su oni u stvari inicijatori ovoga, u stvari investitori. Ja sam, ako se sećaš, pre neko veće isti mi avatar, spominjao onu porodicu Milutina Manojlovića iz Sokobanje, koja je još pre 20 godina bar javno pokrenula priču. Koliko se ja bar sećam, mislim da je to prva priča o krađi dece, do duše bebe su u pitanju, da li su bebe ili su deca od 5, 7, 10 godina, ja tu ne pravim razliku. I da te podsjetim, Aco, trebalo bi to da znaš, bio anketni odbor, onaj Čičarević je pokrenuo to u Skupštini Srbije i onda je došao neko iz te vajne Evrope, ustajem se serem kad moram tako da kažem, izvinjam se, i ako se sećate, taj njihov poslanik je predložio zakon da se ništa tu ne ispituje i kogod traži decu da im se isplati, čini mi se 10.000 evra. Toliko njima vrede naša deca. Ljudi, ja sam, Aco, rekao i prošli put, priča traje od 50 i neke. Imali smo, Aco, da te podsjetim, novinar si. Izvini se ja sve što je ovako na privatno, ali setite se priče iz okoline Valjeva, gde je Centar za socijalni rad oduzeo decu u porodici jer su živeli u novosagrađenoj, ne novosagrađena kuća, nego započeta kuća pod Pločom. Pa je, ne znam, neki lični sukob ili šta već bilo, oduzeli su decu. Otac radi u školi kao domar, kako se to već zove.
Imao je zabranu da priđe svom detetu kojeg gleda svaki dan, ljudi. Ja ne znam da li se iko seća toga od vas. Ti kažeš, Aco, u kakvoj državi mi živimo? Ma ne živimo od državi, to je najgore. Nemamo ni D od države. Dragane, hvala ti, Aca će ti odgovoriti za koji minut. Samo da vam kažem još jednu vest, ne znam da li sam saopštio, dakle prva dobra, koliko toliko nekakva mala dobra vest, to je što je zaštitnik građana pokrenuo postupak kontrole zakonitosti i pravilnosti rada Centra za socijalni rad u Novom Sadu. Druga vest koja je objavljena, moram da kažem kao profesionalac da je nezvanična, objavio je advokat Milan Bosika, a to je da mu je javljeno i tekst mu je poslat, mi ćemo dobiti, očekujemo svaki čast, ja se nadam preko Nade Gladovića ćemo dobiti taj tekst, preporuka Agencije za borbu protiv korupcije iz 2022. godine da se sadašnja direktorka Centra za socijalni rad Novog Sada smeni sa te funkcije jer je bila umešana u nekakve koruptivne radnje. Naravno da će još svašta izlaziti, što je rekao Aca, ovo je samo vrh ledenog brega koliko ovoliko slučajeva ima u Srbiji u ovom trenutku, a samo da ne idemo daleko u prošlost. Hajde da čujemo Mladenke, slobodno se javljajte i vaše utiske i komentare. Mladenke, hvala. Dobar dan. Dobro večer svima. Ja ću opet kao pravnik da kažem nešto što je naravno katastrofa za bilo koga, za celo društvo, taj slučaj, ali neverovatno kako se neke stvari dešavaju u određeno vreme, redosled idu jedan za drugim. Prvo smo imali ono što se desi, eto opet taj Novi Sad, stice okolnosti. Ali ono što sam ja primetio da ne ulazići u ceo slučaj koji traje već dugo, ja kažem samo da opet da je to nije poteklo od tog Centra socijalni rad ili nešto, to je poteklo po prijavi. Znači, to je neko prijavio, šta god da je, znači uvek može neko da prijavi, da taj neko odreaguje, da iskoristi, da zloupotrebi, što kaže on, svoje nadležnosti i funkcije, ali ja opet kažem, nije nama problem Centar socijalni rad. Nama je problem što ovakve pojave u društvu mi prosto završava se sve na eto, maksimum ovome što je sad se desilo danas. I znači kao i ono što je bilo u maju prošle godine, kao i ja se opet pitam se gde je onaj transparent, sve mora da stane. Znači, šta god radili, preduzimali, a mora se napraviti RS. Bez ikakvog nasilja, bez ikakvih radikalnih poteza i to, sad mora da se napravi rez u društvu. Ako to zaista želimo. Sad ne mislim ovde na Twitter zajednicu, jer mi svakako samo komentarišemo to. Po meni je pokazatelj kada se želi da se dođe do promena, da to do nekog reza, da tu zaista mora da se napravi jedno jedinstvo i taj osjećaj da to ljudi zaista žele. Znači nisu opet bitne cifre, ali od ove priče, od performansa, od pokušaja nekih i to sve, mislim, ko je pobedio sistem i državu i to sve. Ovde je fora da se mi složimo da ne valja nešto i da ovo je posledica, ovaj slučaj, a ima ih puno, ko zna koliko ih još ima, što ne znam. Uzrok je bitan. Kad dođemo do uzroka, kad otkrijemo nazad, kad odreagujemo na svaku anomaliju u društvu, a ne pređemo preko toga, pa sad ovo je bitno, ovo nije, a onda sad kad su deca u pitanju, to je najosjetljivije, to je
svetinja, to je što se ja slažem. Ali da se to toj deci ne bi desilo, ne daj Bože, mi moramo da pođemo od uzroka i od najmanjeg faula koji se dešava, a koji mi odgledamo i kažemo, pa dobro, okay. Ne dotiče me, nisu deca, ok. Eto, toliko. Hvala najlepše. Samo da vam kažem nekoliko informacija. Dakle, čuli ste da je Zaštitnik građana pokrenuo postupak ispitivanja zakonitosti i poslovanja Centra za socijalni rad Novog Sada, gde se od jutros i svih ovih meseci odvija prava drama za porodicu Mihaljica. 3 sina Ane Mihaljice su zatočena, ne zna se gde, ne zna se uopšte da li su u stacionaru, gde su, ona strahuje za najgore. Samo je deda video jednog unuka pre izvesnog vremena sa velikim područnjacima, jedva je prepoznao dedu, tako da jedna neverovatna ljudska drama se odvija trenutno u Novome Sadu. Da vam kažemo i drugu stvar, da ponovimo još jedan put, nezvanična informacija koje je saopštio advokat Bosika, da je u toku popodnevna mu je saopštena informacija da je aktuelna direktorka Centra za socijalni rad bila na preporuci Državne agencije za borbu protiv korupcije za smenu. Naime, agencija izdala preporuka da se ona smeni zbog učešća u korupciji, bar tako je preneo i Bosika to saopštenje Agencije za borbu protiv korupcije. To je ono, dakle, što je obeležilo današnji dan. Određeni pa i režimski, ali i prozapadni mediji preuveličavaju s nekim naslovima haos ispred centra. Nikakvog haosa nije bilo. Da, probijena je ograda koja je inače jako klimava i nikakva, zapravo nije ni bila ni zaključana, ljudi su unutra ušli, nikakvog haosa nema od 10 sati jutros do evo sada 18 sati 7 minuta. Sve se odvija u jednoj mirnoj atmosferi, naravno puno emocija, puno žuči, puno besa, ali sve se odvija u jednoj potpuno atmosferi koja priliči i ponašanju i zakonu, tako da i dalje su uporno tamo i Ana Mihaljica, tamo je advokat njen Milan Bosika, tu je i Nada Gladović, tu su mnoge predstavnice i predstavnici udruženja, tu su žene koje su proživele slične traume kao sada Ana Mihaljica, došle su tu iz cele Srbije da joj daju podršku. Idemo dalje, Palestinac, dobroveče. Dobroveče, srpski ti mene znaš pod drugim nicknameom, prvi mi je bio Josip Brostito, ovde je sad Palestinac i tako dalje, menio sam te neke nicknameove, javljao sam se sa nekih lokacija kad su bile demonstracije. Ono najvažnije što ja imam u ovom trenutku da kažem, da javno svima vama prisutnima i ovde ovaj snimak što se snima, predlažem sledeću akciju, da se naši moćni ljudi koji žive na zapadu i inostranstvu organizuju i toj majci pomognu sa donacijom u zbiru od 10.000 evra. Troje dece treba hraniti, ne samo verbalnu podršku da dajemo, ovi koji su moćni, da se nađe način da se toj majci donira novac. Hvala, nadam se da ćete prihvatiti moju ideju i da moćnih ljudi na Twitteru koji su u inostranstvu ima dosta i da pokažu svoje donatorstvo i čovjekoljublje i tako dalje. Eto od mene toliko, srdečan pozdrav. Hvala ti najlepše, tvoj predlog inicijativa je potpuno na mestu i ona je u duhu danas već razgovora, dobro je što si to pomenuo, između aktivista ovde prisutnih ispred centra bila da se skupi pomoć okvirno govoreći, da tako kažemo, oko 10.000 evra za renovaciju stana Ane Mihaljice, da ne bi ove državne dobre duše zamerale eto kako njen stan nije okrečen, nije funkcionalan i tako dalje. Znači, inicijativa potpuno na mestu i krenula je već ta jedna
akcija i naravno svi koji ovo slušaju i svi vi koji budete delile, ali mi ćemo u stvari Ana Mihaljica ili njen advokat će zapravo dati sve koordinate kada ta akcija postane zvanična, ja očekujem za dan, dva. Pre nego što ti dam Palestinac ponovo reči i posle Milici, samo kratko je dopuna Aleksandra Inforatnika. Oko humanitarne akcije, dakle, bit će humanitarna akcija organizovana kada prođe sve ovo, kada vratimo decu Ani Mihaljici. Radi se o stanu njenog oca gde su se instalacije zapalile dok nije nikog bilo kući i pokrenut ćemo tu akciju svakako za sanaciju stana njenog oca, dakle ne gde su deca živela. Srpski malo pre je napravio jednu permutaciju, znači za sanaciju stana njenog oca, njenog oca, dede dece. Tako da svakako vaša sugestija je na mestu i vaša inicijativa, tako da radi se na tome svakako, ali imamo sada ovaj prioritet, a to je da majka vidi svoju decu na prvom mestu, na drugom mestu da joj se vrate po odluci suda i tako dalje, pa onda da ipak neki nadležni organi, nadležni ljudi iz Centra za socijalni rad razgovaraju sa advokatom, majkom i to su bili zahtevi danas. Nijedan nije ispuštovan, zbog toga je bilo i narodno nezadovoljstvo, da se tako izrazim, i sve ono što ste mogli da vidite kroz alternativne medije, kako se sve odvijalo i dešavalo, ali eto, imamo dalje neke planove i korake koje ćemo iznositi kada za to dođe vreme. Za sada ne možemo dalje da pričamo kako će se stvari odvijati, ali ono što je nama bitno to je da smo im uzdrmali kavez svakako, da smo uzdrmali taj mehanizam, da smo uzdrmali taj jedan kolaboracioniški odnos prema okupatoru i kolonijalistima kojima je stalo samo do profita. I malo pre sam govorio, dakle oni su od naroda našeg napravili resurs sa jedinstvenim matičnim brojem, da će on biti jeftina radna snaga, besplatna radna snaga, ali svakako da su stigli do pragova naših kuća, počeli su da nam ulaze u kuće, da nam izvode decu. Dakle, ne izbacuju više samo porodice na ulicu da otmu stanove, kuće i tako dalje, zbog raznoraznih dugova i tako dalje, gde ipak ona prava čoveka na krov nad glavom su zanemarili i ne postoje. To postoje, dakle, alati kako to drugačije da se reši, ali to nije tema, nego su ušli u naše kuće i u naše dečije sobe i bukvalno nam uzimaju decu i odnose u nepoznatom pravcu. Mi ne znamo šta se sa tom decom događa. Prvo, masa slučajeva ima, evo, ohrabrili su se ljudi, ohrabrili su se neke majke koje su progovorile, ohrabrili su se činom Ane Mihaljice koja je javno istupila bez razmišljanja da li će društvo da je osudi i tako dalje, da li će rodbina da je osuđuje, što je stavila svima njima metu na čelo. Ona se bori za svoju decu i još jednom da kažem, to je moglo da se desi Bojanu, Ivanu i Srđanu, ali ne, desilo se Mihajlu, Gavrilu i Rafailu, ne slučajno. Ako smo vernici, verujemo da nema ništa slučajno. Ovo je jedna poruka za sve nas, da se otreznimo. Dobili smo onako jednu packu od samog Gospoda Boga i Hrista, da i poruku nam je poslao. Ako je mi ne prepoznajemo danas, da li ćemo prepoznati išta sutra? Nemojmo da, dakle, stavljamo ćebad preko glave i da se krijemo od male žrtve i malog požrtvovanja, da uredimo ovo društvo kako treba, da dođe do pravde, do istine, do suda, da vratimo zemlju u ustavne okvire, što je najbitnije. Preuzeli su je kriminalci,
zbog profita, a trljaju ruke okupatori i kolonisti. Dakle, moramo vraćati suverenitet u naše ruke kako bismo kasnije dali poverenje u one ljude koji će imati jedan pristup oca, jednog domaćina, jednog zaštitnika. Mi smo dali poverenje na nekakvim izborima. Kome? Šta oni nama štite? Koji oni sistem štite? Štite sebe, ne štite narod. Njima smo dali poverenje, izmanipulisani smo maksimalno, a sve ovo udara na nas, na naše kuće, na našu decu, na naša rudna bogatstva, da nas do temelja opljačkaju, da nikada više ne možemo da se podignemo kao narod i kao zemlja, jer nećemo imati od čega, sve će odneti. Ne zaboravimo šta su nam sve pripremili, ne samo Rio Tinto, ne samo BlackRock koji je došao ovde sasvim slučajno pre 2 godine. Zašto je došao on ovde pre 2 godine? On je imao ispostavu u Knez Mihajlovoj u Beogradu preko jedne male kompanije koje nismo znali da je njihova, ali je pratila razvoj društvene situacije u zemlji, lobirala kod političara, donosila zakone o eksproprijaciji, o zemljištu i tako dalje, o konverziji zemljišta i tako dalje. Sve su oni to pripremali. Moramo da shvatimo da je frontalni udar na našu zemlju u toku i da moramo svi da se mobilišemo u odbrani, da stanemo u naše zemlje ako želimo bolju zemlju, bolje sutra. Ne smemo dozvoliti da oni nama kroje sudbinu, jer oni nama neće krojati lepu sudbinu, krojaće sebi lepu sudbinu. Nama neće. A ovo je naša zemlja, svaki centimetar ove zemlje zbog koje su preci naši ginuli, svaki centimetar ove zemlje je naliven krvlju naših predaka. Pa ne smemo to zanemariti, ne smemo pustiti, ne smemo razmišljati da ću sutra piti kafu u nekom kafiću, da će to biti ugroženo ako ja danas nešto uradim za odbranu ove zemlje. Nemojmo tako razmišljati. Naša žrtva ako treba i da traje i čitavu deceniju i 2, evo 24 godine, znači 4 veka, oni uništavaju, pljačkaju ovu zemlju, pljačkaju narod, izbacuju porodice na ulice, uzimaju danak u krvi, šta sve ne rade. A mi šta radimo? Šta radimo? Moramo da se otreznimo, da shvatimo da ako danas ne bude nas koji se borimo, neće biti na naše dece sutra, ona neće imati zašta da se uhvate. Ja ne kažem, bio bi gord ako kažem da smo mi ti koji ćemo da donesemo slobodu, da smo mi ti koji ćemo da rešimo stvari. Ne, mi smo samo pokrenuli, mi smo samo inicijatori, da bi naša deca sutra možda imala zašta da se uhvate i zašta da se bore, kao što se mi danas borimo za ono što su se naši preci borili. Mi se borimo za čast, obraz i dostojanstvo naših predaka, da nisu džabe ostavljali krvi, ginuli i ostavljali svoje udove i ekstremitete za odbranu naše zemlje, da bismo mi danas živjeli u slobodi. A kakva je ovo sloboda danas? Koliko je mi to plaćamo? Dokle ćemo da je plaćamo? Počeli smo decom da je plaćamo. Ali to je lažna sloboda, to je lažni konformizam na koji su nas navukli i voze nas kao klovnove nas voze. Moramo stati tome na put i shvatiti da samo ujedinjeni zajedno možemo nešto da uradimo. Niko nikada nigde nije pobedio narod, ali je pobedio, evo recimo ove danas poslušnike, kupio ih je lepo, njihovi vojnici više ne moraju da ginu, ni jedan vojnik njihov ne mora da pogine, oni su kupili domaću čizmu, kupili su politički establishment, kupili su ovaj sistem i rade šta hoće, ali ne mogu da rade dokle hoće, odnosno, da budem precizan, radit će dokle hoće dok im mi dozvolimo. Mi obični ljudi, mi narod, mi koji posjedujemo svaki centimetar ove zemlje, koji posjedujemo svaki resurs ove zemlje, mi koji smo rodili našu decu, to su naša deca,
nisu njihova, oni nam ih otimaju. Evo uskoro, ne znam kad ćemo se otrezniti, uskoro stiže i taj zakon koji ako roditelj ne bude dao da se vakciniše dete nekom tečnošću za koju niko ne garantuje, za koju niko neće da odgovara, ako se detetu desi nešto loše od te tečnosti kroz vakcinu, jer su oni tako rekli da je ona dobra za našu decu i da to tako treba. Kome mi verujemo? Lažnim autoritetima? Laži verujemo. Pa dokle? Pa ajmo čekaj da napravimo presek situacije gdje smo, dokle smo došli, šta se tu sve dešavalo. Ajmo ovo klupko da razvijamo dok se sve ne ogoli. Maske su krenule da padaju, mehanizmi su krenuli da padaju kojim se oni služe, alati njihovi su krenuli da padaju, mnogo su se uzdrmali, počeli su dakle medijski frontalno da udaraju na nas. Zašto? Zato što je ovo inicijalna kapisla za sve ono što će doći, što dolazi, a dolazi narod. Oni narod neće moći da spreče. Narod je danas možda preplašen, pa nije došao u onom broju koje smo mi želeli. Doći će možda sutra malo više, prek sutra malo još više, na kraju će se desiti narod i oni neće imati kud. A hvala Bogu, eto ima nas koji ćemo da pomognemo da se desi narod, borit ćemo se dokle znamo i umemo. Hvala. Hvala ti, Aleksandre. Samo da vam kažem, hvala svima, evo, dosta podignutih ruku, svi ćete dobiti reč, da vas podsjetim, sve vas koji ste se kasnije uključili, slušate vanredni Space, vanrednu emisiju uživo Rat za decu, zajedničku emisiju Srpskog infoštaba, Aleksandra Inforatnika i Narodne države. Bitka, istorijski dan, može lako da bude bez ikakvog preterivanja. Još uvek traje protest koji je počeo u 10 sati, traje 8 sati i 21 minut. Na scenu ispred stacionara došla je i Ana Pejić, predsednik Udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine, i kako vidimo po reakcijama prisutnih održala je vrlo jak govor, obratila se i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova koji su tu prisutni. Sve je veći broj pristalica, odnosno podržavalaca Ane Mihaljice, ovog jednog tragičnog slučaja. Puno je dvorište unutar zgrade Centra za socijalni rad Novoga Sada. To je unutrašnjost gde se nalaze stacionari. U nekim od tih zgrada smeštena su deca koja su oduzeta od roditelja. Da vas sve podsjetim, i pored svih mirnih, legalnih i legitimnih pokušaja i advokata Ane Mihaljice, cele prisutne javnosti, alternativnih medija nisu dozvolili, iako su to morali po zakonu, da dozvole ulazak narodnog poslanika sa poslaničkim imunitetom i legitimacijom, da uđe i uveri se da li je unutar centra sve po zakonu, odnosno gde su deca Ane Mihaljice. Nisu dozvolili ni ovlašćenom advokatu Milanu Bosiki. Trenutno, dakle, još uvek traje srčan, žilav otpor Aždaji, Golijatu Srbije. Mali David, to je ovaj par stotina ljudi na licu mesta, to smo mi koji podržavamo sve ovo. To je ogromna, vidim da je vrlo velika posvećenost, parametri stižu na svih društvenim mrežama i platformama gde se govori o ovoj temi. Izuzetno veliki odziv naših ljudi u okruženju i dijaspori. Hrvatski alternativni mediji su danas deo prenosa takođe odvili za svoju publiku. Idemo dalje redom, kratko, ko se prvi javio, to je bila Milica. Pa onda, ne, ja sam bio prvi. Ajde, samo kratko ću vas sve zamoliti, ima dosta. Samo kratka ispravka, to je dopuna. Ja nisam znao za ovu akciju da se skuplja novac za krečenje i ne znam šta, sređivanje. Moja akcija glasi novac za hranu za decu.
ta deca, koliko sam razumeo, njih je 3. Svaki dan počinje i završava se sa 3 obroka, doručak, ručak i večera puta 3. Znači, moja akcija 10.000 evra za obroke te dece za njih. Eto, da se razlikuje od tog krećenja, sređivanja, ako treba 2 odvojene akcije ili zbirno da bude 20.000. Izvinjavam se na upadici, da se zna da sam ja inicijator za hranu. Hvala vam na pažnju. Hvala ti mnogo na tome. Ajde prvo deca da se vrate, pa onda ćemo lako prema opštem utisku, to moram ja da kažem, ograđujem se, to je moj lični utisak, a to je da su, što se tiče Ane Mihaljice, čim se puste deca, mnogi su se ponudili da pomognu konkretno, tako da ja mislim da neće biti problema oko normalnog funkcionisanja Ane Mihaljice, daj Bože što je se pre vrate deca. Sada je najvažnije da se ona vrate, da pritisak javnosti učini svoje, ovi novi momenti, kako je sam rekao profesionalac, advokat, diplomirani pravnik Milan Bosika, značajno mogu da promene i da preokrenu situaciju u korist Ane Mihaljec. Da ponovim ključnu informaciju u pravnom smislu, a to je da je Državna agencija za borbu korupcije pre 2 godine dala preporuku na osnovu pretresa određenih radnji i procesa da se sadašnja direktorka još pre 2 godine smeni sa te funkcije, jer po njihovim nalazima ona nije lice koje odgovara takvoj jednoj funkciji. Idemo redom, sve ću zamoliti za kratko. Idemo prvo Milica, Goran, Milan, pa ćemo dalje. Pa dobro večer, ja sam htjela samo Srpski info da pitam, ovo je strašno što se naravno dešava, gledala sam snimke na TikToku, htjela sam da pitam samo, ok, Mihaljica, koja je sledeća žena idući put da joj se oduzmu deca i da se navodno vode u hraniteljsku porodicu? Da li je moguće da se znači ukine taj zakon i da se novac od države daje tim roditeljima, a ne hraniteljskoj porodici, jer samo odvajanje dece od roditelja je veoma, veoma traumatično. Znači ja bih htjela da pitam da li je moguće da se ukine taj zakon, jer je pitanje koja je žena sledeća. Jednostavno da se taj problem u srži reši, u korenu što se kaže, rešit će se Ana, hvala Bogu da će Bog, ali šta dalje? Opet će oduzimati decu, davati hraniteljskim porodicama, žene će ćutati neke, neće imati hrabrosti kao gospođana i jednostavno ja sam za promenu tog zakona, znači jednostavno da mi to sečemo u korenu, što je jako bitno po meni. Eto, toliko samo. Milice, hvala ti, pravo pitanje si pokrenula i dala mi odličan priliku da upravo o tome sada nešto kažemo, to nismo do sada rekli. Naime, i pre skupa, posebno na skupu, kada smo i mi informativni društveni aktivisti zajedno sa cijelim ovom ekipom konsultovali, ja sam lično također dao taj predlog i bilo mi je drago da vidim da i kod njih to već figuriše. Dakle, apsolutno se pripremaju zvanični zahtevi. Zahtev broj 1 je da se Ani Mihaljici podhitno vrate deca. Zahtev broj 2 da se minimalno suspenduje rad centara za socijalni rad, pogotovo u onoj delatnosti oduzimanja dece, i da se do izmene zakona u kome treba da stoji da samo u ekstremnim slučajima i tačno propisanim zakonima samo da se izbegne direktno nasilje nad decom ili nad nekim supružnikom, a deca mogu oteti, ali ne više od strane Centra za socijalni rad, nego stručne komisije koja mora biti pravno, medicinsko, psihološka. I samo u ekstremnim slučajevima. 3, odmah da vam kažem da figurira zahtev za hitnom izmenom zakona, odnosno traži se trajna zabrana izvoza dece Srbije strancima u inostranstvo, i to je jedan od najjačih
zahteva koji će svakako biti. Takođe, četvrti zahtev je da država, vlada Srbije mora da izađe crno na belo na papiru trenutno stanje, koliko dece je oteto, gde se ona nalaze, da li su u proceduri i za koje države i kome na usvojenje, znači jedan pregled situacije koji bi inače bio sasvim normalan u bilo kojoj normalnoj zapadnoj zemlji u kojoj se ovakve stvari ne bi ni dešavale. Dakle, pravo pitanje Milice, inače tvoja imenjakinja Milica Trkulja pomenuje danas advokat Milan Bosika, 3 godine se on borio za taj slučaj, koliko je to tragično. Naravno, ne pada nam na pamet da čekamo ni godinu dana da se Ani Mihaljici vrate njena 3 maloletna sina, što je dosta je bilo. Idemo dalje, Milan, moj koautor, pa idemo Goran, Joja Mladenke, nije nikakav problem. Milane, izvoli. Samo da ukažem na nešto mnogo bitno kada se spominju donacije i sve ostalo. Počnem ovo što je čovjek rekao da je hrana bitna i naravno hrana je najbitnija, ali u ovom trenutku ako se vodimo onim pravnim normama i ono čime će oni da ono na što će prvo da udari i na što prvo udaraju i šta će tražiti, to je da li deca imaju smeštaj adekvatan i da li će imati gde normalno da žive. Naravno, hvatat će se za hranu, ali znači smeštaj mora prvo da se organizuje, pa sve ostalo. Ali jedno i drugo je mnogo važno i mnogo bitno i ako budemo složni i jedinstveni, pomoći ćemo i ta deca će naravno živjeti nekim normalnim životom, ali šta je najveća poenta, ljudi moji, i šta je cilj svega? Da promenimo ovaj sistem i da nemamo više ovakve situacije, da mi sa decom živimo normalno, u normalnim uslovima, s normalnim životom, da ne moramo da imamo ovakve degenerične zakone, da ovakve apsurde, da ti ne moraš, znači ako je porodica ugrožena, da daš njoj pomoć, a ne nekom 10. i da taj neko 10. izdržava tvoju decu. Pa ko može više da voli svoje dete nego roditelj? O čemu pričamo, ljudi? To sve mora da se menja, ali sve to možemo da uradimo samo slogom i jedinstvom i samo ako sad odmah ustanemo i presečemo, jer čekaju nas, znači evo upozoravamo sve ove godine upozoravamo i pričamo bukvalno sve šta će da se desi, sve se obistinilo, a ko nas prati to je i video i uvideo da ne pričamo uzalud. Znači ljudi, molim vas, osvestite se, dignite se, javite nam se, hajde da stanemo zajedno jedan uz drugog i da promenimo sve ovo, da promenimo ovaj nakaradni politički, višepartijski, mafijaški sistem. Nije to za nas, braćo moje i sestre moje. Dajte da živimo u ovoj zemlji koja je Bogom dana. Bogom je dana za život. Ništa ne može da nam fali. Da živimo normalno, spokojno, lepo, kao što bi trebao svaki čovjek da živi. Hvala ti, Milane. Samo da kažem ono što je inače i rekao mi je Aleksandar, inforatnik, stekao se pogrešan utisak, Ana Mihaljica zapravo nema bazičnih ekonomskih problema jer žena je zaposlena, da, treba da se sredi stan i tako dalje možda, ali suštinski žena je zaposlena, to je važno, to inače i sud utvrdio u presudi kada je odlučio da se deca podhitno vrate majci, a Centar za socijalni rad protivustavno, protivzakonito, nelegalno i nelegitimno i dan danas drži njena 3 sina kao taoce. Čuli smo, direktora centra je pre 2 godine dobila ocenu od Agencije za borbu protiv korupcije da uopšte ne sme da se nađe na tome mestu na kome se ona danas nalazi i da ne pričamo o jezivoj sceni koju je pripričao advokat Milan Bosika juče
da ne verujete šta može da se desi, da je psiholog žena koja zajedno sa direktorkom stoji iza cele ove drame. Ona je javno, Milan Bosika se kleo da je čuo, to je bilo na suđenju, valjda i na suočenju, da ne želi i traži od svih da se deca nikad ne vrate majci, misleći na 3 sina i misleći na Anu Mihaljicu. Užas jedan, to su monstruozne reči, ja ne znam kakva osoba to može da izgovori i zato svi računaju i sada osjećamo ne samo Božji blagoslov i da nemamo nespokojstvo što je prividno bilo manje ljudi, što kaže Aleksandar, nego što smo svi očekivali, ali ovo budi revoltu u našem narodu i budi ono što je najveće naše oružje, tako je kako je svih ovih vekova, to je inat. Sada se svi iz inata javljaju. Evo, pristižu ljudi i pred stacionar, još uvek traje protest. Idemo dalje. Goran Joja Mladenke. Gorane, dobro večer. Dobro večer. Ja sam primetio jednu stvar i koliko vidim, niko na to nije reagovao. Sad da li su informacije ili dezinformacije, to će vreme pokazati o tomu u kakvom stanju je navodno izgledao stan gospođe Mihaljice kad su deca oduzeta. Objavili smo to, Gorane, rekli smo... Znam, pusti da završim, molim te. Znači, takve stvari, da neko objavi da je to laž i da je to novinar, znači to treba se tretira kao pokušaj ubistva. Znači jednostavno, prvo novinari, mediji i svi ostali moraju da se vrate na pravi put i da prestanu da šalju dezinformacije o bilo čemu. A crvena linija je upravo dezinformacija o deci. Znači, ja ne mogu da verujem da neko kao novinar može tako nešto da objavi i da slaže. Ako je slagao. Znači, ja stvarno prvo to ne mogu da verujem. Jer, hajde kažemo, novinari imaju uticaj na javno mnjenje, imaju uticaj na ljude i tako dalje. Prvo, sa te strane mora zakon da se poštuje. Da ne pričamo o sudskoj odluci. Znači, to ne da je presedan, nego sudska odluka je sudska odluka. Ne može jedna socijalna služba da bude iznad suda, jer sud je vrhovni, da kažemo, instrument jedne države da pravda bude na pravom mestu i da pravda bude zadovoljena. Nije tu više bitno ko je u pravu, nego je bitno da pravda bude zadovoljena, kakva god da je. Pravda ne može da bude kao što je nama rečeno, pravda je spora, ali je dostižna. Pravda više ne može da bude spora. Niko nema ni vremena ni živaca više za sporu pravdu. Pravda mora da radi brzo, efikasno. Ne smeju slučajevi da traju po pola godine, godinu, 2 ili 3, jer to upravo najviše trpe deca. Dete posle 9 godine trauma je pitanje da li će ikad više biti sposoban i normalan čovek da iznedri svoju porodicu i da ima svoju decu. Znači, i tekako treba da obratimo pažnju na sve elemente šta nam rade i kako uništavaju porodicu. Ali apsolutno na sve elemente. Svi mi imamo pravo na normalan život definisan rođenjem. I moramo toga da budemo svesni. Apsolutno niko nema pravo da ugrozi nikog drugog, ni na jedan način. Završit ću moje izlaganje. Hvala ti, Gorane. Samo da kažemo da su, nažalost, neki mediji zloupotrebili slike iz izgorelog stana dede Ane Mihaljice, koja u trenutku požara uopšte nije bila u stanu, niti su bila njena deca. Ana Mihaljica ima posao, ona nije socijalno ugrožena, sve to sud utvrdio da nema nikakve smetnje da se njoj vrate deca, što, evo, zato traje još uvek ta drama ispred centra, potpuno ignoriše
aktuelna direktorka i osoblje, takođe i tužilaštvo i policija koja ne izvršava odluku suda. Dakle, to je skandal prvog nivoa. Pre svega to je dokaz da mi ne živimo u pravnoj državi, to je dokaz da je ova država doživela i moralni i društveni i državni i pravni i svaki slom i da je na građanima, to je inače predviđeno Ustavom, da u tom slučaju skrenu poslednji put pažnju organima da postupaju po Ustavu, da se